Gospodine Milićeviću, povređen je član 128 Poslovnika. Jesu narodni poslanici da svoje identifikacione kartice prilikom izlaska iz sale ponesu. Malo pogledajte, popustila je koncentracija, sad će pola šest, znači sviće zora, niste obratili pažnju. Određeni narodni poslanici koji nisu više zainteresovani za ovaj tok sednice, a mi i tekako jesmo, jer smo vrlo ozbiljno pristupili razmatranju svih ovih zakona. Gospodin Antić i gospodin Nedimović nas pažljivo slušaju, kao i gospode iz ministarstva. Dajemo veoma ozbiljne argumente. Naravno, vi nećete da prihvatite naše amandmane, ali vas molim da zavedete red, bez obzira na ovo vreme. Kao da je sad početak, ja se tako osjećam, pretpostavljam i vi, orno sam za rad i svi kolege, srpski radikali, nastavit ćemo dalje i molim vas da bude kao i uvek red u sali i da se vodi račun o tome ko je, a ko nije tu. Drugo, gospodine Milićeviću, da se držite reči i vi i zamenjujete, to je druga povreda, član 27, da se starate o primjeni ovog poslovnika. Prošlo je 5 sati, gospođa predsednik je rekla pre otprilike 8 sati meni lično da će u 5 biti presak. Molim vas, a to ste i vi rekli, molim vas, pa taj ko je tako duhovit, ko ne zna ništa da kaže, ni o čemu, a to je jedan gospodin koji malo po malo, prvi put ga vidim najprve u životu, videla sam ga možda na fotografiji i dobaci nešto tako pametno. Ja ne znam, Martinović, gde pronađe ti ovakve... Čuj, gospodin, gde, gospodin. Gde pronađe ovakve, ove pametne, da u pola šest ujutru ovako pametno dobacuju? Ako ih niste naučili i ti i gospodin Orlić da nešto pametno kažu, trebali bi da se pokriju ušima i ćute.